baš si razmišljam, ne znam da li bi uzel ovaj ponovljeni ekotest bez katalizatora ili eventualno preventivni pregled za priključno vozilo. A gledajte, ovisi kaj trebate. Kaj mi vi preporučate? Kako to mislite? Pa, kaj bi vi uzeli na mom mjestu? Da, ali ja vam nemam priključno vozilo. Aha. A imate neke na popustu? Ne, trenutno, ništa. A, nikakva akcija? Nažalost, nemamo. Ne, nema ne. Ono, uzmeš dva tehnička pregleda pa dobiš treći.